Poznajte oštri kamen, razora prvog i kverija. Možda izgledaju kao čudovišta, ali ova jadna stvorenja su nekada bili obični ljudi, sve dok se kačeni, ludi naučnici nisu izvršili užasne genetske eksperimente nad njima. Eksperimenti koji će ih očigledno napraviti bezumni, kao što su ostali primjerci ove sekačeve rukotvorine. Jedina stvar koja održava Kverija i njegove drugare bezbednim je energetsko polje koje napaja jedan kristal. Ali sada su svi kristali izgoreli i jedino mjesto na kome se mogu nabaviti je zabranjena zona. Nešto neobjašnjivo boravi među kristalima. To je zabranjeno mjesto. Ali nismo imali izbora. Tako da smo svi krenuli tamo, tad su svi ninja oklopi olabavili. Toni je iznenada nestao. I neko će platiti za to. Toni! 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 Raf, skloni se odatle. Šta? Ha? Sad ovo. Leo, šta se dešava s tom oklopa? Oštri kamenu! Ne! Ajde vi ružni vukodlaci, pokažite šta umete! U redu, impresioniran sam. Dobro, šta sad? Idemo! Šta god nas čeka iza ovih vrata, ne može da bude gore od ovoga. Nadam se da ovo nisu tvoje posljednje reči, Leo. Kreći, kreći! Budite spremni na sve. Ne bi trebalo da budemo ovdje. Ovo je Nekropolis. Grad mrtvih. Znate, ako postoji jedna stvar koja me plaši više od filmova sa čudovištima, to je Grad mrtvih. Nećemo da odemo odavde. Šta god da nas proganja, ovo mjesto je napravilo ogromnu grešku što je otelo jednog od nas. I sravnit ćemo ceo grad samo da ga vratimo. Hej, momci! Pronašao sam put! Kao i uvek. Možda je bolje da nađemo drugi prevoz. O čemu pričaš? Dobro je. Pa, dobro, možda i nije toliko dobro. Vidiš? Sve okej. Okay. Ne, Leo! Nema šanse da tamo uđem. Izdržat će nas! I izgleda da će mu naš kristal dati snagu. A? Što čekaš? Kreći! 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 Oh!
smo tako da se snalazimo u ovakvim nevoljama. Ponovo oni isti simboli, baš kao i u našoj azbini. I sudeći po izgledu, ovaj grad se nalazi ovde već jako dugo. Jezivo! Hej, momci! Našao sam prevoz! Pa naravno! Kogod je sagradio ovo mesto, definitivno je sagradio i našu jazbinu. Svejedno. Hajde da se usredsredimo na pronalaženje Donija. Možemo da razgledamo grad i kasnije. Sačekaj! Mislim da sam video nešto. Leo, čekaj! Leo... Ja idem unutra! Leo! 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 Takvo dozivanje ti verovatno i nije najbolja ideja. Nestao je, baš kao i ostali. Kveri? Čekaj, to sam samo ja. Zašto se tako šunjaš? Krijem se. Ostavili ste me samog. Čoveče, mutiraj malo kičmu, hoćeš li? Evo ga. Ta stvar je moja. Raf? Rafael? Bolje bi bilo da ga potražim. Nije dobro. I Raf je nestao. Upozorio sam vas, sve sam vas upozorio. Zlo je u gradu mrtvi, nikada nećemo izaći živi odavde. Vidi, ako će iko ovde biti histeričan, onda ću to biti ja. Kao, na primjer, upravo sada, jer pogledaj! Bih ti to preporučio. Već viđeno. U onoj noćnoj mori koju sam imao. Jeziva crna kulo. Evo me, dolazim. Rrrr.
Trezor prvi? O, ne! Oštri kamen! Query. Ne, molim vas, ne dirajte to. Nisam završio sa njim. O da, završio si! Ha! Ok, ćelavi, gde su moja braća? Majki! Bilo je krajnje vreme da se pojaviš, čekali smo te. Ha? Potpuno smo pogrešno protumačili ovog tipa. Da, on je samo video kako su ninja stopala mutirale kverje i ostale i želi da ih vrati u normalu. Dok razgovaramo, snaga meseca iz kristala ulazi u njih dajući im regenerativnu energiju. Njihova tela se genetski ponovo izgrađuju u svakom kristalu. Za par minuta i poslednji od njih će da bude vraćen u prvobitni ljudski oblik. Hvala ti na objašnjenju! On laže. Michelangelo, potpuno si bezbedan, tvrdim ti to. Ovaj grad je se gradio jedan stari miroljubivi narod, čiji sam ja jedini preživeli pripadnik. Živeli smo u zemlji hiljadama godina, duhom povezani sa njom. To je bila simbioza koja nas je održala, jer nismo mogli da izdržimo surovost spoljašnjeg sveta. Onda smo otkrili život na površini. Ti novi oblici života su nas zadivili, tako da smo počeli da ih proučavamo sa jednog isturenog položaja. Kako su godine prolazile, postalo je očigledno da naše vreme ističe. Da, celom našem narodu preti istrebljenje. Svi su nestali sada. Koliko to traje? Dovoljno dugo da osetim svu samoću ovog sveta. To je razlog zašto želim da vratim ove ljude u normalu. Tada mogu da mi pomognu da ponovo vratim ljude u svoj grad. Pa, ne bih baš računao na to. Oni imaju ljude na površini koji ih čekaju. Porodice, prijatelje. Ne! Oni će da ostanu, moraju ostati. Pa siguran sam da bi bilo jako zahvalni. Neću dozvoliti da ovaj grad umre. Postoji toliko toga što mora da se uradi. Oni moraju ostati. A isto tako morate i vi. Plašim se da je to što je ovde bio tako dugo sam dovelo ovog tipa na ivicu razuma. Cenimo tvoj poziv da živimo ovde sa tobom u ovom čudesnom svetu. Ali... Da, jeste čudesan. Svet gde čak i ninja kornjače mogu slobodno da šetaju ulicama. Nema više skrivanja u kanalizaciji, nema više skrivanja lica. Konačno možete da budete ono što jeste. Zvuči primamljivo. Da raščistimo. Nema šanse da se preselimo u ovu jezivu zajednicu. Je li jasno? Znači zaboraviti. Ajde, ajde da oslobodimo ostale. Buviđenja. Veruj mi, ne želiš to da uradiš. Ne, uzmi u obzir moju ponudu jer moja povezanost sa zemljom je jaka. Momci, veoma mi pomažete. Samo mu oduzmi Amailiju, majki. Uz pomoć ne sve kontroliše. Pre ili posle što me prebije sa ovim? Bolje bi bilo pre. A?
te stavimo na led. Hvala, majki. Stvarno si razvalio. Ha, nema više ni jednog za igranku. Mislim, tip nije bio zao, samo usamljen. Koga može kriviti? U redu, ajde da nađemo nešto teško da razorimo ove igračke. U stvari, uopšte nije potrebno da upotrebljavamo silu. Verujem da će ovi kristali da pomogu. Veri? Ti si žensko! Vratila sam se u normalu. Hajde, kornjače, hajde da oslobodimo i ostale. Pa, to bi bili svi. Ne! Stani, čekaj. On ponovo je postao čudovište kada je upao u rupu. Zašto? Razgovaramo, snaga meseca iz kristala ubrizgava im regenerativnu energiju. Tamo! Mislim da je to uzrok. Sjećate se, rekao je da daje regenerativnu snagu. Izgleda da ide unazad samo od sebe. Onda, ne možemo da napustimo grad. Ne mogu da verujem. Ipak je dobio ono što je želeo. Sidni, smislit ćemo nešto. Don je dosta dobar sa... Ne. Ne možemo vam dozvoliti da ostanete. Ko zna koliko je vremena potrebno. Ali odustajanje nije naš stil. Molim vas, imate svoje živote kojima se morate vratiti. Verujte mi, ako je rešenje ovde, naći ćemo ga. Nastavit ću da proučavam kristale. Pobedit ćemo mi ovo. I onda ćemo da se vratimo. Obećavamo. Hvala vam. Ninja stopala. Šta oni traže ovde dole? Šta? Jedino ja ovde vrištim. Morate prekriti samo moja usta. Učitelju Splinter, šta se dešava? Ne znam, ali pretpostavljam da ninja stopala pretražuju kanalizaciju zbog nas. Svuda su okolo. Mora da se šališ. Ne možemo da dođemo do jazbine neopaženo. Moramo da nađemo neko drugo mesto gde ćemo boraviti. I to brzo. Hej, mislim da znam jedno mesto. Hej, April! Ti prelepa devojko. Da li bi imala nešto protiv da svratimo do tvog stana? Hej, šta ima za jelo? Imaš i kablovsku, jel da? Izvini! Gospođice O'Neill, izuzetno cenimo vaše gostoprimstvo.